Ćao svima. U današnjoj epizodi podcasta ćemo ugostiti našeg bivšeg studenta Ognjena Medića. Ognjen je učestvovao 2016. godine, 2018. pardon, na programu i bio je na lokaciji Wisconsin Dells, mjesto u blizini Chicaga. U ovih dana se bavi voditeljstvom, radi na Radio Televiziji Vojvodini i vodi emisiju koja se zove Akademac. Ćao mnje. Ćao. Kako si? Evo, odlično. Uvijek raspoloženo kad dođem ovde. To je lepo čuti. Generalno, hteli bismo da čujem malo više informacije od tebe, pa da krenemo od toga kako si ti prve godine saznao uopšte za postojanje Working Travel programa i kako je došlo do toga da se ti prijaviš na program. Pa generalno, kako sam saznao? Saznao sam preko društvenih mreža, ali iz priča drugih studenta koji su bili, uvek mi nekako želja bila od uvek da posetim Ameriku i kao jedinstveni program i jedinstvena prilika preko Work and Travel programa da odem, usput i da steknem neko radno iskustvo, tako da sam se malo više informisao na internetu i oko iz priča drugih studenta i saznao sam za vašu agenciju i onda došao ovde naravno i ponudio ono kao svako ide sa nekim ciljem, ja sam ovde došao kod vas kao dajte šta date, idem, samo želim da odem. I otprilike sam i od vas saznao za mesto u kojem sam bio u Wisconsin Dells, jer ako se može što da ne zvučalo, nije zanimljivo. I odmah sam i eto, to smo sve organizali tada, kako je bilo. Super. Wisconsin Dells do sada nismo imali nikog u emisiji koji je bio na toj lokaciji. Nalazi se u blizini Chicaga. Reci mi kako je protekao taj put uopšte, dolazak do samog mesta, znači od aerodroma Beograd, pa let, pa onda do vlasti. Pa to je vrlo zanimljiva priča. Ispravit ću te, jeste u blizini Chicaga, ali je mnogo bliže Milwaukee-u, na primer i Madisonu. Chicago je udeljeno 3 sata, a od Milwaukee je udeljeno svega sat i po vremena, što je prestonica Wisconsin države. Uglavnom, kako je protekao taj put, to je meni prvi put da sam letao avionom, ono iskustvo, 14 sati leta, sam idem bez igde ikoga, odlazim na aerodrom i dolazim, ukrcavam se na avion, letim, mislim da je bila ruta Beograd, Venecija, Venecija, Atlanta, Atlanta, Chicago. Znači imao sam dosta presedanja. Dobro. I to je onako bilo naporno za mene, pogotovo što sam u Atlanti čekao jedno 8 sati za presedanje za Chicago, a kad sam sletio u Chicago, trebao sam čekati čitava 24 sata do svog prevoza do Wisconsin Dellsa. Mada opet je to bilo nekako zanimljivo, jer sam u tom periodu upoznavao ljude, razmenjivao. Bilo je dosta studenta koji su u stvari išli tamo i posjećivali Ameriku preko istog programa kao i ja, pa sam, nije mi bilo dosadno, uvijek sam slušao neke nove priče, neka nova iskustva, ali da, protekao je let super, odlično. Najzanimljiva možda stvar sa tog leta je što sam, nisam prespavao, uvijek mi je bilo zanimljivo, ceo put, uvijek mi je zanimljivo bilo da gledam, da gledam kroz prozor, da ne znam, gledam neki film ili čak, eto ja bi izdvojao možda kao najzanimljiviju priču, kada sam leteo tu najdužu relaciju od Venecije do Atlante, sedeo sam pored njene bake i deke koji su bili na odmoru u Veneciji, a upravo su i oni išli za Wisconsin. To mi je nekako onako, živeo u Wisconsinu u Milwaukee, pa sam s njima razgovarao dobar deo puta. I zapravo nisam ni znao tata toliko engleski, ali sam uspio da se sporazumim, razumeli su me, spustili su se nekako, uvijek se ljudi tamo spuste na to, prilagode se tom engleskom. I baš sam dosta stvari, pre nego što sam uopšte sletao na tlo Amerike, čuo o Americi i o samom Wisconsinu od njih, tako da mi je to bilo nekako najdrže kada sam donekle uspio da budem upoznat sa onim što će tek da me čeka. Da, svašta ti se nešto izdešavao, to sam sad upravo rekao na putu od Beograda do samog mesta gde si radio. Zanima me kakav je po tvom mišljenju tvoj engleski bio pre uopšte odlaska na program, koliko ti je bilo teško da napraviš te prve korake, bukvalno to od priče te sa tim bakom i dekom na aerodromu, pa onda prvi radni dan ili nešto slično, i koliko misliš da ti se popravio kada si se vratio? Pa generalno moj engleski je bio filmski engleski, kao većini. Znao sam, razumeo sam, ali nije to to opet, nisam ja mogao da ulazim u neke dublje diskusije i razgovore sa nekim ljudima kojima je to materni jezik, naravno, ali kako mi je izgledalo sve to, bilo mi je jako čudno. Imam čak i par zanimljivih anegdota koje sam stekao tamo dok sam radio. Polako sam se nekako uhodavao, pošto eto, ne znam da li želiš sada da ti pričam odmah o poslu. Radio sam tri različita posla tamo, radio sam kao bartender, to mi je bio onako prvi posao, drugi posao mi je bio kuvar u kuhinji, glavni kuvar, da, mislim malo reći to onako, ali odmah sam bio bačen u vatru, da, bio sam odmah bačen u vatru jer nije bilo, niko nije teo da radi na toj poziciji, niko nije znao da kuva i to, a ja sam uvijek kao nekako voleo to da radim, kao što da ne, ajde, ja ću, jedini uslov je bio da ja naučim
sva voća, sva povrća i kako se hrana kaže, donekle sam znao ili ne toliko i onda sam večer pre nego što sam otišao na te posao, bukvalno na Google, tražio kako se šta tamo, da. I treći posao sam radio kao posljednjih dva meseca smo išli da spremamo neke golf terene, ali to je sad ono manje bitno od ova dva posla. Neka najzanimljivija stvar iz toga mi je bilo, kao engleski, super, i krenuo sam da radim kao bartender. I pošto prilazili su mi ljudi, bio sam u centru lokala za barom, jedan dečko mi je prišao i tražio od mene, hello, can I have a one container? I ja sam kao, šta, pa kao, kontejner, kao, iza, pozadi ti je, kao, možeš otići da ga nađeš. U stvari, on nije tražio kontejner, nego je tražio kontejner za hranu, da spakuje svoju hranu. I to mi je nekako bilo najzanimljivija priča i onda morao sam sa svima da podelim, pogotovo što su tu okolo mene bila dva, tri servera koji su ekstra pričali, gledali su me u belo, ali oni su bili, čini mi se, da sa Jamajke, i bio je tu jedan moj drug koji je samo puto, kolega što je radio tamo sa mnom, i on se jako smejao i onda mi on objasnio stvari što sam ja rekao. To je neka najzanimljivija priča za moj engleski koji sam tamo. Mislim tako da se to svima dešava, definitivno. Ali kasnije vremenom nekako primoran si da komuniciraš sa ljudima konstantno, i u prirodi posla tog bartendera je da tebi za barom sedi 10 ljudi, nema svaki dan da se smenjuju, i svako tebe tamo želi da čuje priču zašto si ti baš došao tu i zašto ti baš radiš to i šta ti radiš i odakle si. I nekako si morao uvek da smišljaš neke nove teme, neke za razgovore, priče, i prosto tvoj engleski se dan na dan poboljšavao sve, tako da. A što se tiče tog pitanja kakav je moj bio engleski tada i posle, pa jako dobro sam ga savladao do te mere da sam počeo da razmišljam na engleskom, da gledam filmove bez prevoda ili sa engleskim prevodom, i sam je mnogo lakše da ih gledam sa engleskim prevodom nego sa srpskim, na primer. Mnogo bolje razumijem, mnogo sam više reči, proširio sam svoj vokabular engleskog jezika, tako da to je ono jedna pozitivna stvar, stvarno. Niko ne treba da se plaši, kao ne znam engleski, šta će biti, nauči se. Primoran si i svi tamo poštuju tvoje neznanje, da tako se izrazim, ali i svi se trude da ti pomogu, niko ti neće zameriti, jer kažem, Amerikanci i svi ljudi koji tamo, kojima je to materni jezik, uvek se nekako spuste na tvoj nivo i uvek ti pomogu koliko nešto ne razumeš. I trude se da ti objasne na što lakši način. Htio sam da izvučem baš iz tvojeg sad razgovora dvije stvari. Definitivno, možda skrivena strana, pozitivna strana cijelog programa je taj moment učenja engleskog, zato što kad provedete 4 mjeseca u Americi, mnogo više znači, poredio bi možda sa godinu ili dve kada ste ovdje u školi engleskog. Tamo ste okruženi engleskim, što ti kažeš, počnete da mislite, da sanjate, da pevate, da sve živo na engleskom, i onda mnogo lakše apsorbujete jezik, da kad dođete ovdje počnete da gledate filmove. Mislim, to možda deluje iz ove perspektive kao nešto nevažno, ali mnogo može da vam znači kasnije. S druge strane, zanimljivo, spomenuo si da te svi pitaju kako si ti došao tamo, da su jako razoznali. Moja onako priznanje što se toga tiče bi bilo da sam ja, pošto sam 3 godine učestvovao na programu, svake godine imao drugu priču, jer realno to daje toliku maštu kada radite kao konobari ili u samom restoranu sa ljudima. Oni stvarno žele da čuje neku zanimljivu priču i vi možete u tom trenutku kažete šta god. Da, šta god padne na pamet. Bukvalno, da ste došli iz Srbije, da ste došli iz Italije, da ste, ne znam, ja sam čak imao priču da sam došao na program da bi skupio novac da bi pokrenuo liniju patika. Zato sam u tom trenutku bio jako zaluđen sa patikama. Mislim, nije lepo, ali stvarno možete onako da pustite mašti na volju u tom trenutku da kažete šta god. Da, i uvijek će vas svi saslušati. Naravno, da. Imaju taj moment da im je užasno zanimljivo šta god vidi pričati. Super, reci mi, nakon programa kada si završio, šta si uspio da pogledaš, gdje si uspio da probuduješ? Nakon programa, to je bilo onako nekako, svi su imali neke planove gdje će putovati i sve to. Ja sam nekako htio da to bude jako spontano, pošto puno prijatelja mi je u to vrijeme bilo isto na programu, a i upoznao sam dosta ljudi tamo. I svi su nekako gledali da se uklope. Prvo mogućnost programa u stvari, i što je najbitnije da se kaže, jeste da ti tamo tokom 4 mjeseca, kad god imaš neki day off ili neki slobodan dan, imaš milion stvari koje možeš da obiđeš, da pogledaš, čak i da proputuješ u neki susjedni grad, eto na primjer Chicago ili Milwaukee koji je nama bio jako blizu, čak i Madison koji je bio blizu na 45 minuta od mog mjesta gdje sam ja bio, gdje može da se vidi dosta zanimljivih stvari. To je onako, nekako smo uvijek gledali te male obližnje mjesta da putujemo dok smo tamo.
a nakon programa sam se ja odlučio na taj korak da ja odem da provedem kao prvi veći grad je bio u stvari taj Milwaukee gde sam ostao 4 dana. To mi je bilo fascinantno, prvi susret sa visokim zgradama i sve to. Nakon toga sam išao u Washington DC gde sam isto ostao 5 dana i nakon toga sam onda posjetio New York. Isto sam ostao 5 dana tamo i onda sam se vratio za Srbiju. Ali eto, to je nekako bio moj plan puta, nisam hteo ništa da širim, ništa manje, ništa više. Neke stvari koje sam hteo da vidim, a nisam, možda ostavim za neki drugi put, ali ovo mi je nekako najlakše bilo i najlakše sam se uklopio sa ljudima sa kojima sam putovao upravo da to sve obiđem. Super. Između ta tri mjesta što si sad spomenuo, Milwaukee, Washington, New York, sjećam možda nešto što je ostavilo baš onako uticaj na tebe, rekao si Solitaire, bio koji moment ili nešto što bi ti preporučio kao ako odete tamo obavezno, vidite to i to ili uradite to? Pa nekako Washington DC mi je ostao najupečetljiviji jer nekako i ja sad kao neki moj san u budućnosti možda da odem tamo da živim. Prvo zbog svog besplatnog sadržaja koji se tamo nalazi, svi muzeji, sve atrakcije, sve u glavnom gradu Amerike je besplatno. I stvarno su otvorene mogućnosti i nekako nije tolika buka kao u ovim većim gradovima. Kuće su dosta manje, prema zakonu ništa ne sme da bude veće ili više od Obeliska, gde se tako zove sada, na spomenik velikog u Washington DC-u i od Capitol Hill-a. Tako da je sve tako nekako kao da si u Americi, ali nisi u Americi, kao da si u nekom evropskom gradu na osnovu građevina koje vidiš i tamo se možda vidi taj najveći uticaj i svega toga tamo. Ali da, eto, taj Washington DC mi je ostavio upravo zbog tih atrakcija, muzeja i svega toga što sam mogao da vidim, pa čak i ono najupečetljivija stvar jeste kad sam otišao u muzej američke istorije gde sam našao neke spise na srpskom i da, koji datiraju još od nastanka Amerike, koji prvi, ne znam, prvi srpski kuvar ili prvi istorija Srba nalazi se u Američkom muzeju istorije koje je neko doneo ko zna kada. Prekinjući ti sekundu, prvi put ste čuli ovde, Srbi su nebeski narod, potvrđeno. Da, prilike, ali da, to imam čak i negde sliku ako nađem poslaću pa da ubacite, ali da, to sam tamo našao. I čak spominje se i Tesla, spominju se svi naši Pupini, svi ti naši velikani koji su ikada odlazili tamo, nalaze se upravo u muzeju američke istorije. Najzanimljivije je stvari možda pored toga bilo taj American Space Museum gde imaš priliku da vidiš rakete i sve ono što su Amerikanci do sada istražili. Sve mislim programa od početka pa... Sve, od početka do danas. I simulacije te njihove možeš da koristiš i da ulaziš i simulacija putovanja na mesec pa ti se onda sve okreće, pomera i tako te neke stvari. Ali eto to, i onda posle toga sam otišao u New York, svi se kao oduševe tim New Yorkom i meni je stvarno bilo lepo, ono kao kroz filmove sam uvek šetao, a ovaj put sam kao šetao u slavno ulicama, ali opet je veći utisak ostavio taj Washington DC na mene, jeste da sam ja obišao dosta stvari u New Yorku, ali ta buka i grad koji nestaje u stvari, to, taj New York, pa je malo to onako me okupiralo, ipak sam za neka ta mirnija nestaje. Da, naravno, svako ima svoje preferencije. Spomenuo sam sad u par momenta i to šetanje kroz filmove i ovaj, Capitol Hill i sve u Washingtonu, novina si sad su bila ova dešavanja, da li ti je zanimljivije, mislim, verovatno jeste, ali kako se ti sad osjećaš kad vidiš na TV-u ta neka dešavanja svjetska i onda prepoznaš, ok, ja sam bio tu. To sam i hteo da spomenem, da, ne samo to, nego i svaki film novi koji sada pogledam i čak sam počeo neku novu seriju da gledam na Netflixu, Designated Survivor, gde se Capitol Hill ruši i kao prikazuje sve to okolo i ja gledam, pa da, ja sam šetao tu, to je moglo, ne znam, i tada da se desi, da. Ali svaki put, naravno, kada pogledam ili kad vidim te neke stvari koje sam tada proživio, kad sam prolazio tim gradom i kad vidim na filmu ili na televiziji, kažem, e da, ja sam bio tu i bude mi srce punije nekako, obišao sam to. Nije sad ono kao, idem po Evropi, bio sam negde u Evropi, pa isto to nije mi to. Ovo je ipak drugi kraj sveta, bio sam tu i to mi nekako ostavlja onako utisak. I medijski je često probačeno, tako da stvarno nemaš puno vremena. I žao mi je to što se dešava u Washingtonu i uopšte u Americi, jer prelepi grad, predivan grad i ne trebaju takve stvari da se dešavaju. Apsolutno se slažem. Sa druge strane, to je nešto što može da nervira vaše drugare kada se vratite. Dešavalo mi se i znam ljude kojima se dešavalo isto da u toku filma je nešto bio sam tamo, nekako da, znam, pričao si, nemoj, prestani, a vama to puno znači. Reci mi, jesi kupio nešto zanimljivo u Americi dok si bio tamo ili jesi nešto probao što ne bi mogao dok si bio u Srbiji?
Glavnom, ja sam onako jako veliki ljubitelj hrane i gledao sam da probam sve moguće što može se probao tamo vezano za hranu. Pogotovo i u Wisconsin, da li gde sam ja bio i Wisconsin, uopšte nazivaju farmerskom državom, ali to je država koja je poznata po siru. I mislim da sam probao sve jednu vrstu sira koja se ikada tamo proizvodi i to mi, i ja sam jače ljubitelj sira i to mi nekako onako... Nekako preporuka? Pa, oni tamo jedu samo cheddar, imaju cheddar na 100 miliona načina različitih i uglavnom da, to jeste, cheddar s ovim, cheddar s ovim, cheddar sve. I to je uglavnom, ti tražiš i dobiješ to što ti oni daju, ali uglavnom da, cheddar je najljepši tamo i svi ga jedu. I to bi onako preporučio, možda se jede, ali nekako isto tu gde sam bio u tom mestu, uopšte i u Wisconsinu, postoji jedna prodavnica koja se zove Mac and Cheese. To je nešto, definitivno ljudi koji tamo treba da odu, možda i da jedu svaki dan tamo, jer su to ovaj, stvarno prelepa hrana, makaroni sa svakakvim vrstama sira. Tako zvuči jako prosto, da, ali da li, može ne, da se... Ne, to je nešto divno što bi ja svaki dan poručio da može da mi donesu ovde prilike. I probao sam svakom, sve te lance brze hrane koje nisam imao priliku ovde da probam, sam probao tamo, čak sam išao, eto, radio sam i to u meksičkom restoranu, ovaj, tamo smo imali ovaj, tu mogućnost da probamo sve sa menije, tako da sam probao i celokupan meksički ono, asortiman hrane i to me nekako... Ti bih izdvojio nešto najčudnije, nešto što onako definitivno ne bi probao u Srbiji? Što definitivno ne bi probao u Srbiji, možda te neke fahite sa, ne znam, šrimps, to su šrimps, okej, da, škampi. Škampi, da, da. To? Ajde, ajde, reci nam šta su fahite, iskreno. Fahite, to je kao zaprženo povrće na tiganju sa mesom, može biti sa škampima, može biti sa stejkom, može biti sa piletinom, koji tu u suštini dolazi na tanjiru koji se pari, prepunje pare i onako kuvati se u tanjiru i to je nešto što ne bi možda nikad probao na oko kad vidim kako izgleda, ali sam probao tamo i predivno je, tako da. I milion različitih vrsta burritoa i tacosa i taquitosa i svega toga. I zvuči dosta, sad bi rekli, instagramski u tom trenutku vrlo teatralno kad iznesu da, na stavu. Da, ali bitan je ukus, iskreno. Da, čak i prvi pogled kad se vidim izgleda tako divno, ali ukus je fantastičan, tako da. A spomenuo si takođe da si bio i bartender kroz priče sa drugim studentima do sada, svi su spominjali neki koktel koji je bio baš tipičan za njihov restoran. Jel imaš ti neku ideju, nešto što si recimo milion puta napravio ili nešto što onako je bio najpopularnije? Da, ali iskreno, ovaj, to mi je baš zvala se, mislim, Michelada, da. Michelada, ok. To mi je najzanimljivije. Michelada sastoji od... Sastoji se od margarite, u suštini, koja je, trebalo bi da bude frozen, da bude izmleven led. I specifično što se zabija, bilo kao je meksičko pivo u čašu, u to zaleđeno i stavi se slamčica i u trenutku dok ti piješ taj koktel, to pivo i curi u taj koktel i onda sve to pomešano daje fantastičan ukus. Uglavnom se zabada korona koju su i tamo piju. Ali eto, to je nekako to, ili na primjer nešto, evo stvarno što nikad ne bi probao, da je probao sam tamo je taj Bloody Mary i pokajao sam se odvratno. Zato što je doručak, ok? To je kao doručak, ručak večeru, znači. Da, ali to je bilo to, uglavnom ljudi tamo kao piju posle nekog mamurluka ili tako nešto, pošto je koktel od soka od paradajza, ali stvarno to nikad, čuo sam za to, nikad ga ne bih probao na osnovu sastojka koja ide, ali sam jako bio radosno i morao sam da probam. I nije mi se svidjelo, ali eto, to... Ok, probao sam, to je dovoljno. Reci mi, da li te neka fraza, reč vraća nazad na to leto kada čuješ u filmu, bilo gde, ljudi su spominjali fraze iz koje su tipične za kuhinju, on the line, 86, nešto za bartendera možda. Pa šta ja znam, ne. Ili nešto što bih mogao ti da preporučiš, to jest da kažeš budućim studentima šta bi trebalo da znaju ako radi u restoranu. Nešto što se ovako baš često hranate. Pa to što si spomenuo on the line ili tako te neke stvari koje su tipične za rad u restoranu ili... Ne znam, možda bih im preporučio te fraze, sve te server, bartender, ovaj, kako se sad zove ove druge... Baser, food runner. Prvo što je bilo nenormalno, mislim nije nenormalno, sad se izrazio malo, ali uglavnom kod nas u restoranu smo navikli da imamo samo konobar. A upravo tamo kad se vada u restoran imaš milion ljudi koji te obslužuju i koji su tu da bi tebi bilo nekako lepši ugođaj. I upravo bi možda rekao i tim budućim studentima koji idu da rade u restorane da se malo informiš o tim food runnerima, baserima, serverima i svi tim stvarima, na primer o hostu, o svemu što se tiče jednog restorana.
I čak, eto, na primer, ja kao bartender sam imao svog pomoćnika koji je bio kao neki backup bartender. Bar back ili to, da. Okay. Ili mog trenera koji je bio zadužen da me obučima, da niko te tamo neće obučavati, odeš odmah u vatru. I tako se i uči najbolji posao, za dve nedelje ćeš sve naučiti kad te bace u vatru, ali eto, to je nekako ostalo, ne znam. Sad ne mogu baš tačno se setim, ali u kuhinji kad sam radio isto je bilo milion nekih faza i fraza koje smo koristili, ali to je sve ono bilo interno između nas, dodaje ovo, dodaje ono, i onda smo mi to sve onako nekako skratili. To, pošto je jako bilo, ja sam radio sa Jamajčanima u kuhinji i oni pričaju te neki patua engleski koji je teško razumljiv, i onda sam nekako uvijek nabadao šta mi govore, a na kraju smo se uvijek sporazumili. U stvari ti si nam naučio i engleski, sve, i dijalekt engleskog, sve si pobatao. Dobra stvar je što ovo što je Ognjen pričao za strukturu restorana, mi radimo i kratke videe, kolegica Marija i ja, gde smo upravo objasnili te neke razlike, tako da možete pogledati i to pa da budete spremni. Reci mi, na čega si se najlakše navikao, na čega najteže u Americi? Najteže? Najteže sam se navikao na kulturu možda, življenja tamo, jer dosta se razlikuje nego ovde kod nas. Ljudi su tamo spremni da sasvim običan strancu na ulici priđu i pitaju ga odakle si, šta radiš ili... Mislim, ajde sad pričamo o toj interakciji gosti i moja pozicija koja sam radio, jeste da su za sve meni gosti govorili hvala, izvini ili tako te neke stvari koje nisu uobičajene, i onda je to meni onako bilo nekako čudno. I u stvari taj sam način njihovog življenja, kada dođu, kada ti pričaš šta oni rade u životu, to mi je u stvari nekako bilo najteže da se naviknem, da shvatim da sam ja skroz došao na drugi kontinent i da to nisu u stvari iste stvari kao i kod nas, ne znam, sve im se razlikuje. Najteže u stvari da to, što sam radio u kuhinji bartender, merne jedinice. Aha, koje su okay. Totalno različite, medični kao sistemi. Dobijem recepte za koktele ili recepte u kuhinji gde piše one tablespoon, ne znam, one oz ovoga, to je sve skroz druga, nema litre, nema centilitri, ne znam, mililitri, bilo šta, nego sve drugačije. I to je u stvari bilo zapravo najteže da se naviknem, pa sam nekako, kao dok se nisam navikao, odokativno ubacivao sve i pojačavao priče na nas. Dobre, bolje ukus, ok. Ali da, a najlakše sam se iskreno navikao možda na, pa na radno okruženje, na ljude tamo i na ljude koji su živjeli sa mnom, jer sam onako kao po prirodi dosta komunikativan. A i imao sam tu neke ljude sa naših prostora, pa bilo mi je eto tako, navikao sam se zapravo na sve ostalo sem toga što sam malo pre ispričao. Da, ja sam si ono, komunikativan sam. Da, pustio sam nekako sebe, rekao sam tu sam, gde sam, nema nazad i idemo dalje, upoznaj nove ljude, stvaraj nova poznanstva, kontakte, uči nove stvari, navikao sam se najlakše na posao u suštini. I taj moment, apsolutno, ja sam sada na drugom kontinentu, živim i radim, sve i ok, nastavljamo. Posao je u stvari nešto što se naravno ti, kad tamo ustaneš, znaš da moraš da radiš, nema izbjegavanja toga. I svako jutro, najlakše se naviknuti, mislim, tamo se svaki dan nešto novo dešava, neće ti nijedan dan biti isti. Od sva ta 4 mjeseca nijedan ti neće biti isti, apsolutno nijedan, ni ne može da ti bude, i sve da hoćeš ne može da ti bude isti dan, jer ti svaki slobodan trenutak koristiš, želiš nešto novo, to stvari po tebe novo i sve želiš da probaš i sve želiš da vidiš i prosto to je nešto što je onako najspecifičniji deo programa. Izvukao bi upravo to što si rekao, generalno, obično ste navikli, to je da ste mlađi pa ono krenete u osnovnu školu, u srednju školu, fakultet, tu poznajete nove ljude, da. U novom okruženju ste, jako retko vam se desi da tokom studiranja u tim godinama ste ubačeni tako negde u novo okruženje, novi posao, novi ljudi i da morate da se snalazite, tako da stvarno treba da još uzmete što više. Skroz drugačijem jeziku i kulturi i sve, tako da. Naravno. Ovdje, reci mi, sada je 2021. Prošlo je neko vreme kad si bio na programu, iz ove perspektive, kako ti djeluje da je Working Travel uticao na tvoj život? Mnogo. Mislim, to je nešto što je neprocenjivo. Stvarno te, to vreme dok sam provodio tamo, stekao sam, glupo je reći, ali stvarno jeste tako neko životno iskustvo. Jer sam sam bio tamo bez roditelja, zarađivao sam za sebe, trošio sam za sebe, nekako osamostali se čovjek prosto za ta 4 mjeseca. Nema sad mama, tata, treba mi ovo, brate, sestru,
nebitno, bilo ko, sam si tamo i prosto moraš nekako da se navikneš na to. I jedna anegdota je što ja čim sam se vratio ovde sa tog programa, ja sam odmah krenuo da radim. Odmah sam našao posao i krenuo sam da radim jer prosto sam se navikao na taj način da se od jutra do sutra radi. I nema stajanja i prosto mislim da je to i čar što si tamo stekne taj neko ko možda i ne planira puno da radi kad ode tamo, hteće puno da radi jer prosto te navodi na to da radiš i da zarađuješ i stekne tebi to neko životno iskustvo stvarno da naučite poslu, naučite radu nekom i disciplini nekoj koju moraš da poštuješ. Eto, i to je nešto što bih rekao. Dati taj neki vetar u leđa. Vetar u leđa da možeš u stvari da stvaraš i da kreiraš svoju stvarnost i svoju budućnost i to je to. Super. Ognjen, hvala ti na izvornom vremenu. Ništa, hvala. Hvala vama. Sljedeće nedelje imamo novi podcast, tako da stay tuned.